Srpski jezik. Dobro jutro, dobar dan, zdravo. Dobrodošli. Drago mi je što ste tu. Drago mi je što učite srpski jezik. Moje ime je Biljana. Moja zemlja je Srbija. Ja govorim srpski jezik. Ja sam vaš lektor. Kako se vi zovete? Ja se zovem se, moje ime je... Drago mi je. Vaša zemlja je Bugarska. Vi govorite bugarski jezik. Vi ste studenti. Izvinite, kako se zovete? Ja sam Petar. Ti si Marija. On je Ivan. Ona je Ana. Mi smo Ana i Petar. Vi ste Marija i Ivan. Oni su Petar i Ivan. One su Ana i Marija. Drago mi je. Vidimo se. Doviđenja. Prijatno.